dobrodošla na 16. međunarodni sajam kozmetike i nege kose. Hvala puno. Ja vidim da si ti pripremila nešto lepo, čuo sam o tebi dosta pohvala, dosta nekih lepih stvari, da si osvajala neke silne nagrade i znam da ćeš raditi neke interesantne, avangardne, moderne prizore. Biće naravno, jer ovu godinu sam obeležila ja kao Kristina Kiki sa najbolju funđu u Dubaji, tako da za meni je bilo to najveći uspeh. Hoćeš da počneš sa radom? Naravno. Znači, kad imamo kosu ovako, kako ima ona, plavu, iz Blajhanu sad počinje da pušta koren, moramo prvo istapirati čitavu kosu. Ima mi jedna lutka, što bi Italijani rekli bambina. Lutkica na kojoj ću da radim, jedna frizura što naravno liči na njene godine. Ajde, ljubavi, tako si mi draga i lepa. Bravo, Kiki, bravo, princezo.